Zida se direktno plasiraju u polufinale. Šerbek smanjuje, 11. poen za Čuku. Rođolić ulazi u kontakt i lepo završi. Još jedna rutinska pobjeda basketaša Pirota, ovoga puta rezultat je bio 21-11. I s obzirom da ove nedelje imamo ne 12, pa Đonlić. Jović je podigao dvojku, nije pogodio, Koča Jović ovde pokupio loptu ispred Zalka. Velica napada ovde Cvrku tu, popravio je poziciju, nije pogodio, ali se posle toga sjajno snašao, brze ruke Gage Bjelice, 9. poen za Pirot. Svaki koš isto i u ovom polufinalu veoma značajan, Munižaba nije pogodio, Koča Jović je pokušao ovde da se snađe, iz odbojke da pogodi nije uspio, Dule Filipović ne pogađa ni on.